dragi prijatelji, idem ulicom i razmišljam. Mnogi kažete kao bilo bi lepše da imam nekog sa mnom na odmoru i lepo bi bilo. I ja uvek nekog nađem. Skoro nikad nisam sama. Međutim, također razmišljam, teško je naći nekog ko mene može da prati. U tom smislu što, verovatno to važi za svakog, sad kad dvoje ljudi žive zajedno, oni su se već navikli i uskladili i zajedno rade. Znaju šta voli jedan, šta voli drugi. Međutim, ja, pošto živim sama godinama, ja sam se sama već navikla da živim sama i da određujem šta ću da radim sama. Ja donesem odluku u nekom trenutku i hoću nešto da uradim kao što evo sada. Ne može to svako da podnese i da svako prati takav tempo. Neko ne želi, razumete? Tako bi došla u sukob sa nekim ko ne želi da ima isti taj tempo kao ja. Šta se desilo? Ja danas, prepodne od jutros, čim sam stigla na recepciju, zamolila sam ženu na recepciji da mi pozove nešto da mi rezerviše za četvrtak i petak. To već imam u planu i planiram kako ću. A za to vrijeme sam otišla na plažu. Bila sam na plaži i volim da ostanem tamo celog dana. Međutim, već sam se malo zapekla pozadi. Počela sam da gorim i onda, da ne bi ostala celog dana na plaži, što mene lično ne smeta, hoću da iskoristim ovo vreme i u 3 sata sam otišla sa plaže u stan, u sobu, u hotel, istuširala sam se, skuvala kafu, malo osvežila, pošto mi air conditioner radi u sobi, tako da je bilo sveže. Slušajte te zrikavce. Šta je ovo nešto? Se čuje neke ptice ovde na drveću. I ja sam već odlučila na plaži, dok sam ležala, odlučila sam da ću da idem gde idem sada. Znači, istuširala, popila kafu i odlučila sam se da idem ovo. Sad ću vam reći gde, samo da pređem ulicu da me neko ne udari. Juče sam bila ovde gdje ću sada da idem, pa ću da vam sad pokažem. Bila sam, to je luka. Imaju nekoliko luke. Imaju novu luku, imaju ovu luku, ovo im je stara luka. Mislim Kalitea da se zove, ili sam pogrešila sada, ne znam da se tačno. Ali idem tu jer sam juče tu videla jedan brod koji mi je žena ponudila. Vidjet ćete koliko oni imaju na ulici. Te neke male prodavničice, u stvari kao kioske, i svako od njih nudi različita putovanja brodom na različite destinacije. I sada neka žena mi je ponudila sat vremena brodom gde je stakleni pod dole. Sat vremena, ide se dole i stakleni je pod, a brod je mnogo neobičan, vidjet ćete, sad ću se da vam pokažem. Brod je neobičnog je oblika i 15 eura košta 1 sat vožnje i kroz to staklo, kroz taj stakleni pod mogu da se vide ribe dole i taj morski svet, jel? Ja sada, da ne bih gubila vreme, sedala u hotelu, zato kažem, uopšte mi nije bitno, mislim, mnogo mi je važno, ja volim dobre hotele, ali na kraju ispadne da nema veze kakav je hotel, ako krevet, i da mnogo kad je vruće, ovdje mnogo vruće, mora da ima air conditioner, da se ohladi soba. To je bitno, da ima kupatel, jel? I znači ja sam odlučila da odem, da se vozim
tim brodom sa staklenim podom i da, čekaj ovako da se vidi, sunce bije pa zato ovo belo. I tu imam da pričam sa jednom ženom koju sam upoznala juče, pa onda i njenu komšinicu sam upoznala. Znači ja tako upoznam grdne ljude. I ona mi je dala njen mobilni telefon. Ja sam je danas kontaktirala preko Whatsappa i mogla sam da ne idem, ali hoću da idem jer preko te žene koja se zove Katarina treba da rezervišem moje putovanje za ostrvo Simi i za manastir Svetog Arhangela Mihajla. To je ono što je meni želja i zašto sam najviše ovde došla, iskreno. Tako da mi je to važno. Ja sam njoj danas pisala, Katarini, ona mi je odgovorila, ali ja hoću da idem da je vidim. Čekaj, idu. Staju, prelazim ulicu. Thank you. I znači sad ja idem u tu luku. Ovde sam sad naišla, ovdje sam videla slike. Pogledajte, neka zgrada. Tu sam videla slike da ima, da se prikazuju. I da je vrlo interesantno. Ali ako me pitate šta je, verujte mi da ne znam. Jako interesantno. Znači da se vratim na priču od početka. Da se vratim na priču koju sam počela, da teško neko može da me prati. Recimo neka žena mojih godina ili mlađa ili starija, nije bitno što je, prosto ne želi takav tempo da ima. Ili muškarac na kraju krajeva, zamislite da imam nekog dečka i da on mene ne želi, mislim ne može tako da prati, neće da ide sa mnom, onda bi došli u sukob, razumete? Tako da ja sam se mnogo navikla, znači da sam sama, nezavisna, takođe i drugi, jel? Svi su se navikli na svoj način i onda teško je, to samo mladi mogu da se više prilagode, zato se mladi udaju i žene, jel? Zato što oni mogu da se prilagode jedan drugom. Ovo je prekrasno, možemo i ovdje da prođemo, sada ću da vam pokažem luku, već sam stigla. Prekrasno, ovo je veliki, istorijski, evo vidite. Moram da pročitam o ovoj zgradi da vam kažem. To je mnogo važna zgrada. Evo i sa ove strane, pogledajte. Eto. Slike sam videla svuda se šeruju. Takođe, evo i ovaj spomenik, koji, nažalost, naišla sam sad prvi put na njega. Uopšte ne znam kome je posvećen, a vidite da je jako, vidite da je tu vrlo interesantan. Sada ovo je najpoznatiji deo. Sad ćete da vidite, ovo je luka i tu su vetrenjače poznate, sad ću da vidite u produžetku, ali tu je i ovaj svetionik i ova dva stuba sa jelenima, jer oni su zaštitni znak Rodosa. Tu je nekada bio taj Koloseum, veliki čovek, ne znam koliko metara, 3 metra, ali je bio, koji je štitio grad Rodos. I onda kada je bio zemljotres i neko nevreme je bilo, on je pao dole, srušio se i oni su stavili, evo vidite. Znači ima ovaj jedan i evo ga ovaj, još jedan, znači dva. Ovaj jedan ovde bliže, onaj jedan tamo dalje. Sad ću da okrenem kameru da vam pokažem. Evo to je ta luka gde ja sad idem. Evo su tamo te 3 vetrenjače. Vidite, vrlo poznate. Svi ih gledaju, svi ih prate. Svuda ih slikaju. Ono je iza brod koji je danas uplovio ovde. Jer ovo su vrata, vidite, to između ta dva jelena, to je ulazak u Rodos. I tu je taj brod, nije mogao da uđe, nego otišao okolo. Sa druge strane su veći brodovi. Ali ovde sam ga ja gledala sa moje plaže. Eto to. I ovde je crkva, posvećena Presvetoj Bogorodici. Ova
Unutra sam bila juče, sam bila ovde, ulazila sam, vrata su otvorena, može svako da uđe, međutim, može samo do određenog mesta. Ja ću sada da snimim sa ovog broda koji jednoga tamo stoji. Sada će sigurno da isplovi, pa ću ja morati da čekam sat vremena. Međutim, pošto ja ovde pričam o tome kako smo različiti, kako teško je pratiti jedno drugog, teško je mene pratiti, teško je ja da nekog pratim. Htjela sam još nešto da vam kažem. Ja ne znam kako mogu da rešim problem kada, pošto mi je koža mnogo bela, ja sam mnogo bela. Čim me sunce uhvati, meni izađu. I sad neko kaže, ti Luna imaš brkove. Nemam nikakve brkove, međutim meni to sve od sunca, evo i ovdje mi se pojavilo, i svuda mi se pojave fleke od sunca. Znači ako ima neko neki lek za to, neka mi kaže, znači nemam brkove i nemam dlaki, nemam ništa, ali mi koža dobije te fleke, pogotovo tu. I evo sad sam dobila oko nosa, imam i ovdje jednu koja već godinama stoji od sunca. Pogotovo u Engleskoj sunce nekako drugačije, skroz nisko i onda mi stvarno imamo problem. Evo sada ću vam pokažem, znači za to ako neko zna neki lek neka mi javi za te brkove i za te fleke. Sad ću da vam pokažem luku i brod kojim ću ja da idem. Ovo je jedan brod, Submarina, sa njom smo se Maja i ja vozile na Tenerifima. Taj brod, ovaj crveni što vidite, on potone dole i može da se gleda i ribe ispod vode. Znači sa njim sam bila, sa Majom, imam i video o tome. Međutim, ja neću sa time, ja idem sa drugim. I šta se sad desilo? Prekinula sam da snimam, desilo se sa glave ovaj šešir, mi je dunuo je vetar i upao mi je ovdje u more. Evo vidite ovdje. I ovaj dečko sa ženom ovom ide se decom. Vidite, upao mi je u more i ode. Ja kažem ne. Međutim, evo vidite kako voda teče sa njega. Pun je vode, jer ga on dohvatio. Pun je vode, vidite. Dohvatio ga iz vode, upao mi je dole. Nikad ga ja bih otišla dalje uopšte. Pa šta, ne bi mogla, ne bi silazila dole. Međutim, on se nekako dečko sagnuo i dohvatio. Mislim, stvarno divnih ljudi ima. Divnih. Ali eto, sad može da rasladim glavu sa ovim šeširom. Pošto je potpuno mokar od slane vode. Ali sad će mi kaplje to i na majicu. Evo došla sam, sad ću vam pokažem brod. Evo i mene. Stavila sam ovaj šešir, a evo ga i brod. Evo tu su ti kiosci, kao što vidite, svuda ih ima, cijelom, gde oni prodaju različita putovanja. Evo ovdje vidite Submarine i ostalo, za te sportove, brodove i ostalo. I ja sam tu upoznala Katarinu juče. Ova žena me prepoznala od juče, možda mislite. Kaže, ja sam juče pričala s tobom, ja kažem, ja sam zato došla da idem sa tim brodom. Ne, ja uvek upoznam ljude, to je nevjerojatno. I ona mi rekla da, znači sada je 4:10, u 15 do 5, u 16:45 polazi i ja imam vremena da idem da vidim Katarinu i da se vratim. Evo, jer to je tu sve, vidite. Evo, to je sve tu, pored ova žena, evo je dole. A ovo je, Katarina je tu gore. Znači idem da nju nađem, da se dogovorim za onaj Simi. Tako da nema stajanja, ako hoće nešto da se uradi i da se uspe bilo šta, mislim da se uspe, da se ode, da se obiđe, da se sve vidi, mora da se kreći, da se mrda, nema stajanja. I evo samo da vam pokažem, vidite ova plava ženica tu što sedi u prvom tom, to je Katarina. Nego eto da vam pokažem, ja neću nju da snimam, a evo vidite koliko, samo malo sam prošla, koliko tih kioska ima za različite putovanja. Idem s njom da pričam sada. Za Simi, eno piše, vidite, piše na njenoj onom Simi. Evo ga, ovaj brod se vraća, malo pre ste ga vidjeli da otišao, ova Submarina. Evo vraća se sad, ovo je predivno. Ovo
Ovo je crkva Bresti Bogorodice, sad ću idem unutra. Imam nešto mnogo važno da vam kažem. Mnogo važno, hoću da krenem kameru da vam kažem to, da vas pogledam u oči. Evo ovako, znači, sve da skinem naočare. Mada nemam nikakvu šminku, ja hoću da pocrnim, ali od crnjenja dobit ću samo ove fleke. Međutim, nije ni bitno. Znate šta, mene zato nije sramota. Ni od čega me nije sramota. Zato što valjda znam ja ko sam ja. I iskreno verujem da je sve Božja volja. I sad ću vam kažem kako to izgleda kada Bog otvori put. Znate kako izgleda kad zatvori? Kad zatvori, to je, ne može niko da ga otvori. To je bilo kad sam ja htjela da odem bilo gde. Iz Velike Britanije nije moglo se, ko zna iz kojih razloga, svi putevi su bili zatvoreni. Kad je došlo vreme da ja odem negde, putevi su se otvorili. I sada, juče sam prolazila ovde. Evo, tu pored, znači, ovih ljudi i tu pored tog Mandraki se zove. Ova luka. I ako nisam pogrešila ime, nije ni bitno. Bitno je, mislim, nego sad ne znam. Excuse me, what is the name of the port? Mandraki. Mandraki? Correct, okay. I am talking, I am not sure. This is Mandraki. Thank you. Mandraki. Mandraki. Okay, thank you very much. Mandraki, evo, pitala sam. Da ne pogrešim, jeste važno. I sad ja sam tu prolazila i sretnem prvo Katarinu gore i razmenimo, mislim, počnemo da pričamo, ja kažem ju šta mene interesuje. To je bila njena komšnica, ta stara Grkinja, i ona mi je već dala neke informacije, nikad ne znamo kroz koga nam Bog pošalje poruku. Dala mi je informacije koje mene interesuju za Simi i za manastir Svetog Arhangela Mihajla. I ovu ženu sam upoznala što sam sad došla, što ću ovim brodom da idem. Mislim, ne znam kako se zove, nisam je upoznala, ona meni rekla, sam vam rekla da smo juče pričale, prepoznala ona mene i mene svako prepozna, ja zapamtim valjda sa plavom kosom i ja prepoznam svakog. I sada sam bukirala za Simi sa Katarinom i platila sam 25 eura se plaća, da idem, sutra ne idu. To je mnogo bitno kada otvori put, znači ja sam žela da idem u četvrtak imaju, međutim sutra ne idu, da sam htjela sutra nema, ne radem. A za ovu ženu drugu sam već platila i to molim vas, kaže 15 eura je za sat vremena i ona kaže, čerka joj pretpostavlja, mala devojčica, kaže ovoj divnoj ženi, kaže naplati 10 i 10 mi je naplatila. Mislim, nije bitno meni 5 eura, ali zato što je prepoznala me i tako, sviđala sam joj se, skinula mi je cenu. Također jedan čovek, a kaže, ako hoćeš da ideš za Lindos, to je mnogo lepo tamo, ja sam ga pitala, on kaže odakle si, ja kažem iz Srbije, za tebe 25, ali nemoj nikom da kažeš, za sve ostale 30. Međutim, kako Bog otvara put? Meni je trebalo za Simi da me prihvati neko ko će da me odveze i da me tamo ostavi, jer ja hoću da ostanem da prespavam na Simi, jer imam već rezervisano, ali o tome ću pričati u nekom drugom videu, jer to je nešto posebno, što ne želim sada da pričam. I zato što svaka grupa koja ide za Simi, evo sad sam ja upišem broj telefona, datum rođenja, ime, prezime, svi podaci se daju da bi se išlo, svako se mora da upiše i svi koji idu, oni moraju da se vrate sa onim, sa kim su otišli istog dana, znači moraju da se vrate. Ne može niko da ostane na ostrvu, to im je pravilo i zakon. I sad juče sam pričala sa nekim tu drugim, ja sam već sa Katarinom razgovarala, nego on meni kaže, morate da se vratite, ne može da ostanete. Ja sam ga samo pitala da li ima možda za kasnije, da ne idem u 9, nego da recimo idem u 12, u 1, to sam ga pitala. On kaže, ako idete moraju da se vratite i svi ostali. Znači, ko ide na Simi mora da se vrati sa tom grupom. Meni je trebalo neko ko ide na Simi, ko hoće da me ostavi, da me ne vrati. I evo, Bog mi je poslao Katarinu. Mislim, razumete što hoću da kažem. I onda sam usput, što ću pričati u drugom videu, to je, ne mogu da vam sad pričam, ali to je nešto neverovatno.
ali o tome ću pričati pa ćete vidjeti nastavak ovog videa. Ja ću da napišem da je to drugi vlog i kada Bog otvara puteve tamo gde puteva nema. Eto, toliko od mene.